Pitamo recimo i za alternativne puteve u Pirotu. Vi ste malo čas govorili da postoji dobra saradnja koridora 10 sa izvođačem radova, reč je o putevima prema Kitki i tako dalje. Ono što smo uradili, a to je da smo uspeli da uštedimo 54 miliona evra od sredstava IBRD-a, da smo zajedno sa predstavnicima i grada Niša, i grada Pirota, i Bele Palanke, i opštine Dimitrovgrad, da kandidujemo 11 putnih pravaca, da je i ministarstvo, i vlada, i banka kreditor su prihvatili tih 11 putnih pravaca i uveliko radimo projektnu dokumentaciju da bi i tih 11 putnih pravaca mogli da uradimo. Kada ćemo uskoro moći da vozimo ovde prema Dimitrovgradu? Pa, verujem da ćemo vrlo brzo rešiti probleme koje imamo sa klizištem i na 65. kilometru i sa klizištem na ulazu u tunel Sarlah i verujem da ćemo moći to da uradimo u narednih nekoliko meseci.